Poslanica Galatima, 6. glava. Završni savjeti i blagoslovi. Braćo, ako se koji zatekne u kakvom prestupu, vi duhovni ljudi ispravite takvoga u duhu krotosti, čuvajući samoga sebe, da i ti ne budeš iskušan. Nosite bremena jedan drugoga, pa ćete tako ispuniti Hristov zakon. Jer ako ko misli da je nešto, a nije ništa, zavarava samoga sebe. A svako neka ispituje svoje delo, pa će tada samo pred sobom imati hvalu, a ne pred drugim. Svako će naime nositi svoje breme. A koji se uči reči, neka sa svojim učiteljem deli sva dobra. Ne varajte se, Bog se ne da ismejavati. Jer što čovjek seje, ono će i žnjeti. Ko seje u svoj plot, od ploti će žnjeti pogibao, a ko seje u duha, od duha će žnjeti večni život. I ne malaksavajmo čineći dobro, jer ćemo u svoje vrijeme žnjeti ako ne klonemo. Stoga dakle, činimo dobro svima dok imamo vremena, a najviše onima koji pripadaju našoj verskoj porodici. Vidite kolikim slovima sam vam pisao svojom rukom. Svi koji žele da se telom pokažu lepi, ti vas prisiljavaju da se obrezujete, samo da ne budu gonjeni za Hristov krst. Jer ni sami oni koji se obrezuju ne drže zakona, nego hoće da se vi obrezujete, da se vašim telom hvale. A ja sam daleko od toga da se hvalim ičim drugim, sem krstom Gospoda našega Isusa Hrista, kojim je svet za mene raspet i ja za svet. Jer niti je što obrezanje, niti neobrezanje, nego jedno novo stvorenje. I koji god po ovom pravilu budu živeli, mir i milost na njih i na Izrael Božiji. Ubuduće da mi niko ne dosađuje, jer ja na svom telu nosim rane Isusove. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista sa duhom vašim, braćo. Amin.